Šta se ti okačila si bundicu i šetaš se? Da. Pazi, non stop idu u krug, Sve šetaju ljubomora se, bre. to jada. Čista ljubomora, A da. čoveče, bre. Ali to je pazi, konkurencija bre, tuda ljada. Pa bravo, A svoje bravo. konkurencije ovdje u kuću našu, čujete? Pa Ali bravo, samo moraš da se bravo. malo razumijem, briga me Veljka mene. Ej, ja gledam Bravo. samo da im prođe vrijeme i zdravo. Ja ne gledam ništa, radi me, briga me Veljka. Ko šta hoće nek radi. Pa da. Tako je, Ajde, bre. šta god A meni hoće, će da brate. kazni. Aj. A meni će da kazni ova ili ona, razumeš, ali čuje ti neko naredi. Da, opet sam. Da. Ne možeš mi narediti, brate mili, što to znači? S jedne strane preživljavamo po danu neku priču kao da smo porodice, farma, podela posla, a ovamo se dešavaju, naročito kod nas žena, mnogo zategnuti, mnogo gadne onako situacije. I jako niski udarci, bespotrebni, devalviranje protivnika. Ja sam klasičan školski primer žene iz naroda. Za dobro sam dobra, za loše sam, povratit ću ti puta 3. Ja sam brava Srpkinja, shvataš li? E to je sad taj ego, kako mi istisnuti prvu. Jer oni će među sobom tačno se znaju gde su, kako i tako. Razumeš? Ja znam koja je igranka, nego što znaš šta? Da vam kažem, gospođo, Kažite. furajte svoj fazon. Bravo. Imam pravo. Imate pravo. Meni je rečeno, mogu Iskoristite, sama molim sebi vas, da molim spremam vas, klopu, molim vas. mogu sama sebi sve to mogu. Da vam kažem, Shvataš? znate pravilnik Tako i je. ugovor koji ste Tako je, potpisali, tako šta je. smete Tako i šta je. ne smete. Okej. Ali ti vidiš, bre, kako Pogano, bre, pa laže, bre. Pogano pa laže, bre. Strašno. Strašno. A Ekrem se samo smeje. Još nazva Ekrema dupljakom, čoveč. Ali nazva Ekrema dupljakom, bre, lažovo. Pazi, zamisli kako tu laže. Ja sam njemu dao pravo da zastupa mene. A vidite li ona mene kaže lažeš? Pa zamisli nju kako bezobrazna. Pa pazi, Ekrem je vidio da se vrti, neće da radi, neće da riba, razumeš? I Ekrem je kaže, aj bar skuvaj kafu. Da. Bar skuvaj kafu, nešto. I ona njemu kaže, vi ste dupljak. Dupljak. A meni drnda one stvari namerno premešta jedne gaće gore, jedne gaće dole. To ljubi vas gazda vas. Čuješ šta rade? Ali ja, Glasovite ko vi gazda, dva jel da? glavna. Tako je. To ti je sve konkurencija, bre. Da, bre. Pa ti trebaš da znaš to. Ama ja to znam, bre, nego ne mogu da se iščudim koji su to prljavi potezi, bre. I lagarija, znaš. I lagarija, bre. I ona Saška, ko pico pevaca, naka, samo još iskače. Ne? Vidi Saška kako ti se raskrivi. Pa da, bre. Pa ti vidiš, pa da uhvatiš da se smeješ na glupost. Aj. Na mizeriju, na niskost, na glupost. Strašno, strašno, strašno. Ona mene videla juče da se šećkam, a gde se šećkam kad se šećkam samo do WC-a, bre. Šetaj se, briga te Veljka, ej. Šetaj se, briga te Veljka, što ima ko ti zamjera. Nek ti zamjeraju, briga te Veljka. Ajde što kažeš, bre, da sam sila masa, da se neka bljak ne bi se ni kačila na mene.